Biti lekar je najplemenitiji poziv na svetu. Pomoći ljudima u nevolji, izlečiti bolesne, spasiti nečiji život je osjećaj koji ne može da se meri ni sa čim drugim, ali i velika odgovornost. Posebnost u toj odgovornosti čini se izloženi hirurzi, i to najviše oni koji se bave urgentnom hirurgijom, kada samo minuti mogu odlučivati o nečijem životu i kada samo od obučenosti, iskustva, znanja hirurga zavisi jedan ljudski život. Mi smo proveli dan sa najboljim, jednim od najboljih u svojoj branši, primarijusom doktorom Miodragom Lazićem, načelnikom urgentne hirurgije, pomoćnikom direktora klinike za opštu hirurgiju, i naučili mnogo i o ovoj grani medicine, ali i o životu i ljudima. I uživali. Uživat ćete i vi, sigurno sam. Ceo dan sa primarijusom doktorom Miodragom Lazićem. Ponekad se skupe ničim izazvani u jednome trenutku i urlik i muk dobiju me lako davno prošli dani teče vreme slušam taj huk ali ja sam samo jedno veliko dete kraljević i prosjak sve u isti mah mojim nebom još zmajevi lete u džepovima čuvam zlatni mesečev prah pa mi dođe makar dan. Nalazimo se na klinici za opštu hirurgiju, odeljenje urgentne hirurgije sa današnjim gostom domaćinom emisije Ceo dan, primarijusom doktorom Miodragom Lazićem, inače načelnikom urgentne hirurgije i pomoćnikom direktora opšte hirurgije. Dok ja ispričah ovo pola emisije, zvuči rogobatno, dobar dan i dobrodošli u emisiju. Hvala. Hajde ovako da, pošto se, mnogo se priča u Nišu o tom urgentnom centru, kao nečemu što zaista fali kliničkom centru, fali gradu Nišu, ali zato postoji odeljenje kao onako premosnica valjda do tog centra, odeljenje urgentne hirurgije. Za sve one koji nisu imali dodira sa vašim odeljenjem, sa ovom hirurgijom, malo pojasnimo šta se sve radi ovde. Pa gledajte, klinika za opštu hirurgiju je klinika na kojoj se operiše. Znači, pre svega, mi smo hirurzi, mi operišemo, da bi onako uprostio, operiše se trbuh, grudni koš, sva obolenja operativno, koja se mogu operativno lečiti na nivou trbuha, da kažemo, želudac, creva, srezina, jetra, pluća, sve povrede nastale saobraćajnim udesom, nastale dejstvom raznog oružja i oruđa. Zatim, sva hitna stanja koja se danas dešava na nivou trbuha i grudnog koša. To je osnova kompletne hirurgije i ne tako davno, možda pre 20 godina, kad sam ja došao ovde, u okviru ove hirurgije bila je i vaskularna hirurgija i plastična hirurgija i grudna. Znači, danas su to posebne hirurgije koje danas imamo specijalnosti i specijaliste vaskularne, i grudne i plastične. Nekada su do skora, kao pre 20 godina, to radili opšti hirurzi. Tako da, cela hirurgija se faktički pre možda 50 godina i neurohirurgija i urologija i ortopedija su izašli iz opšte hirurgije. Cela hirurgija se zasnivala na opštoj hirurgiji, ali kako dolazi do razvoja savremenog tempa života, normalno da se te specijalnosti razvijaju. Tako da mi danas u Nišu imamo više klinika hirurških. Evo, samo u ovoj zgradi imamo opštu hirurgiju, neurohirurgiju, ortopediju, urologiju, plastičnu hirurgiju, vaskularnu hirurgiju, grudnu hirurgiju. Moram reći da je ova zgrada samo sa jednim spratom nadogradnje, nekih tamo, tako beš, 86. 7. godine, prvi put renoviran od njenog nastanka i taj dograđa jedan sprat u kome se nalaze kancelarija. Znači, što se tiče kreveta, ova zgrada ima isti broj kreveta kao što je imala 46. godine kad Niš imao 30 ili 50.000 stanovnika. Danas Niš ima preko 350.000 stanovnika, mi smo ostali sa istim brojem kreveta. Možete zamisliti kad se stanovništvo uveća 10 puta, broj kreveta ostane isti. Znači, nama je ovde malo i vreme je da se nešto menja. Postoje već planovi, to se uveliko radi, da se stvori novi klinički centar u kome će, to nova zgrada, veliki jedan kompleks koji je trebao da bude negde do 2013. 2014. godine gotov.
Kako to ide finansijski dalje, mi to ne znamo, ali eto, napravljen je ceo taj plan i zvanično odobren. Gde će i naša hirurgija, i urgentna hirurgija naći svoje mesto i gde će rad biti, nema veze da smo mi dobri hirurzi, jesmo dobri sigurno da što radimo, radimo izuzetno teškim uslovima, ali bez dobre opreme, bez dobrih uslova, sigurno je i to deo uspeha operacije. Gde će i mi kao hirurzi i pacijenti sigurno, mi kao hirurzi bolje rezultate postizati, normalni pacijenti bolje biti lečeni. Urgentna hirurgija kao jedna vrlo važan deo opšte hirurgije, jedan najvažnijih delova po meni, jer konačno nalazimo se na prostoru gde su tutnjali ratovi, na prostoru gde danas voze na hiljade i hiljade automobila put Bliskog istoka, put Grčke, znači jedna raskrsnica saobraćena. Danas je broj saobraćenih udesa enormno povećan. Svi ti udesi, sve te povrede stižu kod nas. Mi, da bi efikasno pružali pomoć, znači došlo je vreme da se i ova urgentna hirurgija razvija i prostorno i sa kapacitetima u smislu operacijnih sala i kreveta. Ovde je radilo mnogo hirurga i pre mene, i to su hirurzi istaknuti i poznati. Mnoge povrede teške zbrinjavamo, postižemo stvarno dobre rezultate, ali, kažem, traži se i uslovi da nešto dobijemo, evo kao što je sad u Vojvodini osnovan klinički urgentni centar u Novom Sadu ili kao što u Beogradu postoji, vreme da Niš kao treći grad današnje naše države konačno dobije taj urgentni centar. Dobro, recite mi, prvo, zašto lekarski poziv, onda zašto hirurgije? Jer bilo ono kad sam mali, kad sam bio mali, hteo sam da budem doktor i to? Ja moj život zamišljam sve kao lekara i kao hirurga, ali mogu da vam kažem, kad sam završio srednju školu, ja još nisam znao šta ću da studiram. U to vreme malo je lakše bilo upisati, 74. godine, tačnije kad sam upisao fakultet, malo je lakše bilo upisati. Ja sam razmišljao tada da upišem građevinu. Neki moji prijatelji, drugari iz škole, hteli su građevinu, ajde ja. Onda jedna grupa reši da upiše medicinu, ajmo na medicinu. Ne mogu da kažem da sam imao u sebi nešto od detinjstva ili iz osnovne škole srednje. I mislim da 99% nije, da su to sve stvari nekih možda. Danas postoje neki drugi afiniteti, popularnost profesije. Tad je bio popularno biti i građevinski inženjer, i elektroinženjer, i lekar, i pravnik, i ekonomista. I kažem, pošto je moje odeljenje materne celo rešilo da upiše medicinu, tako sam i upisao medicinu. Ali studirajući medicinu, usmeravao sam se verovatno ka nečemu što mi je, nešto mene, to je hirurgija. Sigurno ne mogu da se bavim nekim drugim granama, mi to kažemo nekom konzervativnom medicinom, gde se uglavnom hirurgijom i u okviru hirurgije izabrao sam opštu hirurgiju, jer to je jedna oblast gde se mnogo radi, gde se, mi to zovemo rudarski posao, gde je strahovita frekvenca pacijenata, gde se 24 sata ostaje u sali, to verovatno nešto meni ima, da sam želeo to da radim. Tako da sam se nekako usmeravao, kažem, imao sam sreću u to vreme, nekako to lakše bilo, današnje generacije mladih doktora nemaju tu sreću, jer koliko god bi volili hirurgiju ili nešto drugo, izuzetno im je važno prvo da dobiju posao. Posao je teško dobiti i više nema ni da se bira, ni da se prema ljubavi ili prema željama. Tako da kažem da je ta moja generacija opet imala neku sreću da se mogla usmeravati tamo što je žela. Kažem, želao sam hirurgiju, ali upoznavši medicinu. Pre toga, nije vam baš slučaj, ja sam došao na medicinu, da. Dobro, ispostavilo se kao odličan izbor. Odličan izbor za vas, ali odličan izbor za sve ove, one ljude koje ste godinama zbrinjavali i zbrinuli. Kada se vi pomenete nekako, u gradu je prva asocijacija Laza ratni hirurg. Da, pa, znate kako, baš u neki vremenski period, 15. godina, 90. godina, zahvatio rat ovaj prostor. Tako da je rad bio neki epicentar zbivanja, interesovanja, počeo je normalno od Slovenije, Hrvatske, prešao na Bosnu, s Bosne došli u Srbiju, znači kompletano je naš prostor. Tako da su to zbivanja bila mnogo interesantna. Ja sam našao u centru tih zbivanja, tako da i ta neka popularnost je nastala odatle i ostala upamćena. Jer ja sam faktički otišao prvi dana kada je počeo rat u Hrvatskoj, kad je stvorena Republika Srpska Krajina. Nije bilo, to je još uvijek bio sastav, u sastavu zemlje u kojoj sam ja živeo. Ministarstvo zdravlja je tražilo dobrovoljce, hirurge, anestezijologe, koji bi odšli dole da zbrinjavaju srpski živalj. Dole nije bilo lekara. Odšao sam negde juna meseca 1991. godine i ostao do jula 1992. Faktički do proboja koridora. Celu godinu sam ostao u Hrvatskoj krajini.
Kaže, neko odšao si na mes dana osnovu godinu. Pa znate kako odete na mesec dana, niko posle vas neće da dođe, vi se zbližite s tim ljudima, s tim narodom. Uvek sam govorio patriotizam, bliskost ljudima ne meri se kilometrima, nego meri se pripadnošću jednoj naciji, pripadnošću jednoj naroda, žrtvanju za taj narod. Uvek sam govorio, na primjer, Krajina je 500 do 700 km odavde, Sofija je samo 150, Istanbul je 700 km. Znači, ne možemo mi meriti kilometražom, šta će ti 500 km daleko svoje kuće. Onda kažem, to je jedan želja se pomogne jednom napaćenom narodu i onda je, mislim, bilo na sve načine nenormalno da ti napustiš to, da izađeš sa pola ili sa početka. Tako da... Šefe, može konsultacija četvora povređenih predugo se sliša. Ajde, vidimo. Ništa. Ajde. A kažete mi, jel mi možete možda snimo kako polađite? Možete i da i to prikazite. Ne skidite. Dosta neka. Neka, a... Dobro. Ajde. Odakle je udes? Odakle je udes? Ko je? Čemoljski put. Koliko ima? Njih je troje. Jesu jednim kolima bili? Jednim kola, a ova dva iz drugih. A to je svuda dva auta. Dobro, vi koji niste povređeni, izađite napolje. Svi? Ajde da vidimo čemu se radi. Ali jesu svi troje došli, Marija? Još jedan da uđe, nek uđe. To, ajde tamo se čekaj napolje i sprovedi. Dobro. Dušo, šta te boli najviše? Bojno ovaj deo. Ovaj deo stomaka, dobro. Hoć mi reći, ajde, izađi. Hoć mi reći glava, jel te boli? Ne. Jesi bilo u nesvesti? Ne. Seća se svega što je bilo? Jel te vrat boli? Ne. Dobro, to ćemo skinuti. Ajde da im ruku ovako. Te rame boli, ne. Ajde, ta ruka, ne. Ajde sad imamo, spusti ruku slobodno dole. Ovaj grudni košelj te boli? Da, pa ideo. Ne, ovo što te preckam sad, jel boli? Malo. Ovo? Ne. E, sad imamo stomak. Gde te stomak boli, polako, zakoči ovo. Dobro. Ajde imamo kuk, samo pusti Marija. Ajde, Savi, jel te negde boli to? Ne. Ajmo drugu nogu. Ne. Dobro. Ajde ovo ovako. Ništa. Ruke, šake, ništa. Stopala dole, ništa. Dobro, Marija, piši njoj uput za ultrazvuk trbuha na hitno. Ništa više. Može da se skine ova kragnica vaša. Neka ljude pusti ove službe na lica njihova. Možete skinete kragnu. Samo ove privatna lica pacijente neka ih. Kaži mi ti. Dobro, njela njoj. Kaži mi, jesi ti istim kolima bio ili ne? Ne. Dobro, kaži mi šta je bilo, kako je došlo do udesa. Ne se sećaš, alo, dečko, mene glede. Pusti ruku. Jel se sećaš kako je došlo do udesa? Jel te boli glava? Ne. Jesi bio nesvesti? Jesi. Jel te vrat boli, Savi grava? Ne. Dobro, aj sad ovako, dim ruku, digni tu. Ne. Gde te boli, rame? Pokaži. Taj deo, laka ti to. Ovde gore ne. Bo tu. Dobro, ajde spusti sada ovo. Ne. Ovo, stomak. Pod rebra. Ovde, jedna i druga strana. Tu. A ovamo, dobro, pusti mene, pusti. Tu. Ovde. Tu. Dobro, pusti ovde. Ništa tamo. Noge dole, ništa. Kolena, malo tu su. Dobro, pruži dole nogu, ajde drugu. Dobro, kukovi te ne bole, ništa. Dobro. Piši za njega. RTG grudnog koša. I ultrazvuk abdomena isto. Dobro, ne treba, za sad samo RTG grudnog koša. Marija, bez RTG grudnog koša, ništa više. Pusti ruku. A gde je treći, je li došao? Vi, je li vas nešto boli? Grudi. Glava, jeste bili u nesvesti? Nisam, ja ništa. Bila... Dobro, samo ništa, vrat vas ne boli. Ne boli. Ajmo ruku gore jednu, ajmo drugu. Ništa. Da vidim. Tu. U sredini ili sa strane? Puta, taj deo. Taj deo, dobro. Stomak? Ne. Noge, kukovi, ništa. Ništa. Jesi im Marija napisala? Piši za nju samo... RTG grudnog koša i profilni snimak zbog sternuma. Znaš? Znači RTG grudnog koša plus profil grudne kosti. Kaži, sve sam te čuo, ne trebam ponavljaš. Sve znam šta i kako je. E, dobro. Ajmo njega, ženu da prebacimo na ovo, da oslobodimo sanitetu nosila.
Šta je bilo? Ti sanitet voziš? Ne, sanitet. A da, ti voziš? Da. E, onda odiš. Ajde, mislio sam se. Ajde, dogovorite da prebacimo da uzna. Skini tamo ovo, tako da može žena samo da prođe. E, tako, polako, samo nemojte da je tumbate mnogo. Neka pređe da vratimo ljudima da mogu da rade. Mora da pređete na drugi krevet. Ajde, ja ću pomognem. Ajde. E, ali može se sve ferno pa da otkopčemo? Šta sa se? Ajde, još bolje, ajde. Ajmo. Odlično, evo. Ništa ovdje ima, ovdje tri, njih, samo će on da ide na kraniogram. Pogledaj ga malo. On ima kraniogram, Marija, znamo na. Jel on jedini ima, ovo dve ne imaju. I bio nesvesti, ne rekonstruiše događaj zbog toga. Dobro, baš je urgentno, jel? Da, evo, to je ovako stalno dešavalo. Znači, možemo sedimo, ali kao neki specijalci. Znači, sediš, evo vidjeli ste, tri povrede u udesu. To se brzo pogleda, imaš iskustvo, glava, vrat, grudni koš, trbus, ekstremiteti. Proceniš šta je suspektno, šta treba se slika. Sad će oči su svi, niko nije ugrožen životno, niko nije bez svesti, niko nije vitalni parametri su uredni, vidjeli ste pritisak je svako normalan, svako je komunikativan, tako da možda ide odmah na slikanje, ne mora neka terapija intenzivna i nešto. Sad su ošli na rengen i na ultrazvuk, na osnovu tih snimaka ćemo da vidimo, uglavnom mislim se radi kod svih o lakšim povredama, iza kod jedne ove žene gdje možda bude suspektna povreda jetre, jer je jako bolno osjetljiva, bleda, pa ćemo vidjeti. Sad kod nju smo poslali pravo na ultrazvuk trbuha da imamo da li ima povredu jetre i da li ima slobodnu tečnost. Pre, negdje kad sam ja polazio medicinu, ultrazvuk je bila i uopšte skener jedan luksus koji si mogao ponekad da koristiš. Danas je to jedan sastavni deo dijagnostike. Mi možemo u svakom trenutku da radimo ultrazvuk ili skener. Najsavremeniji skener to je MSCT, multislajni skener, tako da dobijaš izvanredne slike, tako da malte ne ti kažu sve šta je. Neka smo mi to na pipanje, na iskustvo, na pregled, a sad to ide... To bude gotovo za 10-15 minuta i imate odmah sliku. Usput, evo, dođe i neko, vidjeli ste ovaj deka, akutni abdomen, ono dete, povrede glave. Znači, uvijek je tu cirkulacija velika, je veliki je prostor i sve se ovdje sliva. Velika je odgovornost, naravno, na svim lekarima, ali prosto čini mi se ovdje kod vas, čini mi se najveće. Prvo dođu kod vas na urgentnoj i od vaše procjene zavisi mnogo što. Tačno. Najveća odgovornost na urgentnoj hirurgiji i na dežurnim ekipama koja procjenjuje urgentne slučaje. Znate, ne možete vi kogod se poželi da ga boli nešto da ga primite, da boli jedno 500 kreveta. Znači, to je ta odgovornost gdje ti u trenutku treba da proceniš da li je pacijent za ležanje, da li nije za ležanje. Koji je legao, da li je za operaciju, nije za operaciju. Ako pogrešiš, procenu daš pogrešnu, rizik je veliki za pacijenta. Ali uglavnom uvijek radimo, uvijek čak naša dežurna ekipa ima 4 hirurga, to su iskusni hirurzi, pa mi kažemo najstariji, srednji, mlađi i najmlađi po godinama i po iskustvu, tako da ne bi trebalo se desiti takvi propusti, ali kažem, za urgentnu hirurgiju je hirurg koji radi urgentnu hirurgiju, urgentne slučajeve, on mora brzo da razmišlja. Drugo je kad ti nešto imaš, iako je isto to teške operacije, izuzetno teške operacije, tumori, debelo crve i to, ali ti imaš vremena i da dijagnostikuješ, da razmisliš, da proceniš, a ovdje se sve rešava u sat vremena, tako da je... Svaki minut važan. Da, svaki minut je važan, pogotovo ako se radi u krvarenju, jer svako krvarenje u trbuh ili grudni koš je fatalno ako se odmah ne dijagnostikuje. Mi to zovemo neki golden hour ili zlatni sat u urgentnoj hirurgiji, znači u okviru jednog sata. Ako od povrede intervenišeš, otvoriš trbuh, da li je jetra, da li je slezna, da li je crevo, da li je pluća, 90% je šansa da će pacijent da preživi. Ukoliko na vreme prođe taj zlatni sat, onda procenat preživljavanja izuzetno brzo pada. Ja mogu da vam se nadovežem na tu priču, da vam kažem da je danas u savremenim ratovima. Nekada su ljudi, uopšte u istoriji ratova, ljudi su najviše umirali od iskrvarenja. Znači od onog vremena, ako se sjetimo nekih vitezova, krstaških ratova, pa kosovske bitke, znači sečeti arteriju na ruci, arteriju na nozi, tad nije bilo hirurga da to zaustavi umre. Interesantno je da danas u 21. veku, kada se upotrebljava najsavremenije oružje, lasersko, malokalibarsko, razon oružje, kada je, a medicina je toliko napredovala i dalje 90% ljudi koji umire u ratu, umire od iskrvarenja. Znači, iskrvarenje daje vodeći faktor. Tako da je u suštini i u ratu i u miru taj golden hour, zlatni sat, mnogo važan. U ratu da transportuješ pacijenta od mjesta povređivanja do bolnice gdje možda mu pružiš pomoć, da na vreme otkriješ to i da interveniš.
smrtnost, na primjer, da vam kažem, kod povreda jetre je možda 2 do 3% ako pacijent dođe do bolnice živ. Znači, taj zlatni sat. Izuzetno uspevamo da zustavimo kada jetra, bubrezi, slezina, creva, grudni koš, ukoliko stigne brzo. Znači, vrlo važno je adekvatan transport, u transportu adekvatno održavanje stanje. Hitna pomoć, adekvatno stanje i ovdje brza dijagnostika i brza intervencija. I brza reakcija. A kažite mi, naravno da je veoma bitno kakav je tim. Da, to tim je mora da bude uigran, da funkcioniše savršeno, da. Vrlo je važno i kakav je kapiten tima, jer pošto kako vidim, ili zatekli smo se slučajno, ali kako vidim, svi se okreću ka vama, jer prosto ste vi... Jedan rukovodi, ne bi moglo da 5 ljudi tu svako tera svoje. Znači, u sastoji, kad bi tu bilo 5 hirurga, da li je neurohirurg, urolog, ortoped, vaskularni, opšti hirurg je taj koji rukovodi, koji prvi gleda, koji određuje šta, odmah konsultuje jedno, drugo, trećeg specijalistu koga on smatra. Znači, ja smatram treba da gleda neurohirurg, on će gledati. Ako ja ne tražim neurohirurga, nema ga neurohirurg. Znači, odgovornost je velika da prvo brzo pogledam, da procenim ko treba da gleda, konsultujem neurohirurga ili ortopeda, on donosi odluku šta s njegove strane, onda se zajedno dogovaramo koja je dominantna povreda i leže na tu kliniku, da li je dominantna pluća ili dominantno glava, mozak ili dominantna faktura, prelom butne kosti ili nešto. Tako da to je jedan timski rad i vrlo je važno da su timovi uigrani. Mi imamo dežurne ekipe koje su otprilike iste godinama, ljudi se znaju kako dišu. To je kao timovi Real, Barcelona, Inter, Juventus, znači Partizan. Da, ali opet kažem, zavisi, znate kako, doduše vi ste ratni hirurg, pa znate, kažu da u srpskoj vojsci najbolji su bili oni generali koji nisu vikali napred, nego su vikali za mnom. Tako da čini mi se da je to kod vas uvek ide na ličnom primjeru, pa za vama. Uopšte, naša priroda je takva i u radu u hirurgiji, da najstariji hirurg mora da bude prisutan, da daje i sigurnost ostalom delu ekipe i iskustvo, a i da ih uči, jer ti mladi hirurzi, vidite ovdje mlada devojka, žena uči hirurgiju, znači na specijalizacije, mora da bude tu da prati sve sutra za 10-15 godina, ona će biti na mom mestu. Ko će nas lečiti? Znači, mi tako razmišljamo. Čekaj pa prvo da ja obučim da bi imao, A verujte što smo imali rat, istine u ratu. Srpska vojska je uvijek, nikad nije htjela da ide u napad ukoliko komandant ide na čelu. To sam iskusio u Sarajevu, koji je bio medija sres onog rata, gdje su borbe bile svakodnevne. Nikada srpski vojnik ne kreće u borbu, niti ako komandant ne ide na njegovom čelu. Verujte mi. To je istina. Znači, mi smo imali brigade gdje su ginuli komandanti, ali na čelu borbene jedinice uvijek ide komandant. Dok drugi, to on gledati s filmom, zbrda komandant. Zbrda, onako i zavetrine pine. Ne, kod nas mora da ideš. Pa meni ste Sarajevo, evo, malo pre smo počeli tu priču o ratnoj hirurgiji, uopšte o tom vašem delovanju tamo, nakon Hrvatske godinu dana ste proveli tamo, nakon Hrvatske ste 4 godine bili u Sarajevu, u ono najgore vreme. 4 godine sam bio u gradu. Da vam kažem, ljudi malo danas znaju, slušaju razne priče ili tako. Ja sam bio svedok u Hagu generalu Galiću, koji je bio komandant, 3 godine komandant srpske vojske u Sarajevu. Svedočio sam u njegovu korist normalno. I mogu da vam kažem, danas ljudi misle da su Srbi opkoli okupirali Sarajevo i tukli Sarajevo. Nije tačno. Grad je bio podijeljen na 2 dela. Jedan deo su držali Hrvati, drugi držali Srbi. Srpski deo, katastarski, činio je 70% opštine Sarajevo. Muslimanski deo samo 30%. Ali eto, oni su držali centar grada, pozorište, sud i do Margera, a mi smo držali okolo Palilula, Pantaleji, Durlani, tako. Ali mi nismo niko okoli. Grad je bio podeljen. Mi smo jedan prema drugom bili suočeni. Na nesreću, grad je tako bio podeljen da je srpski deo bio s one strane gdje su muslimanski država, muslimanska Bosna i Hercegovina, a muslimanski prema srpskom delu. Tako da su i oni bili u okoljenju i mi. Tako da faktički niti mi nismo mogli izađu u Sarajevo, niti oni nismo mogli izađu. I tu je bila borba svakodnevna i još nešto. Nismo bi po nikakvim brdima visili pa tukli po gradu. I oni su imali više brda nego mi. U gradu srpskom, u srpskom delu Sarajeva, tako znam srpsko Sarajevo, živjelo je preko 140.000 ljudi. U muslimanskom delu oko 250 do 300.000, više ih je bilo. Kod nas su radili 6 osnovnih škola, gimnazija, ekonomska škola, fakulti, sve je to radilo. Tu su deca živjela, tu je asfalt, tu je kaldrma, tu su zgrade. Nije tu bila neka divljina nešto, znači tu su deca živjela, tu su mladi živjeli, tu su radili restorani, sve. Znači to je jedna bila gradska borba, jedan od najstrašnijih ratova je to takozvani gradski rat, jer tu su žrtve civilne neminovno,
jer nema fronta, nema razdvajanja između vojske i civila, nego i vojske i civili su zajedno. Bijete iz jedne zgrade, iz jednog ulaza i normalno da je stradanje civila veliko. Tako da je tu bilo strahovitih povreda. Ja sam preko 450 dece operisao, znači samo na srpskoj strani, na muslimanskoj strani sigurno. Tu je bilo stradali civila, žena, dece, vojnika, znači izuzetno teške borbe. I to je trajalo 4 godine, verujte to, kad bi neko razmišljao ovako jedno 20 godina ovakvog rada ne može, jer život sam faktički u bolnici, nikad nije se desilo da sam više od 2 sata mogao da spavam, u cugu najviše 2 sata, jer uvek je stizali povređeni, a normalno među 140.000 stanovnika imate i slepo crevo i kleštenu kilu i prsnu tičir, tako da su izuzetno teški uslovi bili i ono što sam uvek i govorio i tada i sada, bilo je mnogo hirurga u Srbiji, mnogo hirurga koji nisu radili, koji mnogo bolnica da je bilo mnogo hirurga. Retko ko je hteo da dođe, da pomogne dole, da obavlja svoj posao. A danas čitamo u vremenu istoriju Srbije gde su dolazili lekari i sestre iz Škotske, iz Engleske, iz Italije, iz Češke, da pomažu srpskoj vojsci u Prvom svjetskom ratu ili pre Prvog svjetskog rata. Ali eto, u ovom ratu, kada je stradalo srpski narod u Hrvatskoj i u Bosni, malo je lekara odlučivalo da pređe Drinu i da uđe u taj ratni vrtlog. A kažete mi, ljudski je prosto, znači nemoguće je da vam nije prošlo kroz glavu. Čekaj, pa ja idem tamo, postoji realna opasnost da se ne vratim. Da. Šta je to što prevagne? Da ipak ostane, ipak 4 godine u takvom okruženju je zaista, znate kako, kad ne morate da se razumijem. Idete, kad vidite, ja sećam kako sam ja odšao u Hrvatsku, tako je Bosna. Vidite one slike mrtve, stradale, javim vam da nema lekara, da bolnica nema jednu hirurga, da rade lekari opšte prakse, da sestre. I onda postavite sebi pitanje, prvo samom sebi postavite pitanje, da si čovek pred sobom. Da li ti možda sediš ovde i da gledaš to, a da znaš da je to isti tvoj narod, da je to ista tvoja država, samo malo dalje od tebe, ili ćeš kao čovjek da odeš, da nekim primjerom, da na mjesec dana, na 10 dana, na 15, pokažeš prvo svoju nacionalnu pripadnost, da pokažeš da si čovjek i humanista i konačno svoju profesiju, etiku, da trebaš pomagati ljudima. Ako to uradiš i odeš, normalno, ako se plaši, nema, samo lud možda se ne plaši, da dođeš negde gde svaki dan gine po 10-15 ljudi, gde tuku i snajperi, i granate, i nagazno-minska sredstva, i VBR-ovi, i tenkovi, sve živo, i pešadijska borba, i sve, svako se plaši. Ali kad dođeš dole, vrlo brzo, kad uđeš u tu sredinu, to je kao kad uđeš neku začaranu dolinu, postaješ deo toga i postaješ, kako kažeš, postaje ti normalno. Aha. Ne normalno u smislu strah postoji kad pukne, baca se, ali postaje ti normalno i postaješ, nekako se adaptiraš na tu sredinu. Deo toga, prosto. I upoznaješ te ljude. Ova ima 2 dece, ovaj je fin, ovaj te pozove, ovaj... I ti za jedno nekoliko meseci maltene poznaješ većinu ljudi, njihove patnje, ovom poginuo sin, ovom... I sad te prosto sramota da odeš. Znači, pod jedan sramota, pod drugom, i ne želiš da odeš da ostaviš nešto. I postaješ deo toga. Mora da postoji nešto što, kad se kaže Boga rodio, Boga stvorio za tako nešto. Mora ima, da postoji ta neka... Sigurno ima, jer ja gledam ovako, hirurgija kao vojska, hirurgija kao sport, ona ima neke svoje zakone. Kažu da je hirurgija, oprostite, kažu da je hirurgija vojnička disciplina. Vojnička disciplina, znači mora da bude šef, mora da se sluša jedan, on je taj koji odlučuje, drugi svi mogu da kažu, odlučuje ko će, na primjer, da ide u akciju, ko će igra napad, ko nazad, ili kod nas, ko će da operiše toga. Znači ja kao šef ekipe mogu da kažem ti ćeš to, ti to, ja ću to. Ja na kraju presuđujem i tako. Znači, ako u hirurgiji toga nema, te subordinacije, kao što je u vojsci, hirurgija ne može. Nema demokratije u demokratije. Ima demokratije, možemo da pričamo o metodama, o svemu, ali kada se donose odluke, postoji direktor, postoji načelnik, znači, kao u vojsci ta subordinacija, tako da na taj način mi moramo, inače to je bio kao sve, vidite ovdje dođe 6-7, gledam je si jedan vuče ovam, drugi vuče da ja idem na ovaj, vuče ne treba na rentgenove. Mora da se zna red, a o tom potom vreme će pokazati kako ko radi i kakve uspehe ima. Ali uvijek je tako na hirurgiji bilo već godinama da se to tako samo postavlja i da dolaze novi ljudi. Misliš da sad bez ovog igrača više nema tima, dođe novi igrač koji je još bolji, pa onda onaj što odlazi kaže lele, nikog ne ostavih iza sebe, a u stvari dolaze novi još bolji i tako. Nikad ova hirurgija nije ostala bez dobrih hirurga, tako neće ni ostati ni posle nas. Iako mi stariji hirurzi uvijek se plašimo da kao ko će nas operisati, a u suštini uvijek dolaze ti
koji sve bolje i bolje, jer hirurgija je takva i mi držimo se te tradicije. Možemo i da sednemo i da pričamo i sve, ali hirurgija traži rad, traži odgovornost. Nema tu kad je kraj radnog vremena, da li sam ja izašao iz dežurstva, da li se završilo u 3 sata posao, da li će instrumentarka ili steča da odu u kuću u 2 sata ili 3 kada završi posao. Krene operacija, ima da radiš, pa koliko je. I to se niko ne žali, to normalno prihvata. A kažite mi, kad ste se vratili iz Sarajeva, je li bilo teško privići se sad na drugačije uslove? Moralo je dosta vi tragati kako opet ne? Da živi, smo ljudi svi, ali pogotovo što ste baš bili u situaciji da... Ja kad sam vratio iz Sarajeva i sad sedimo gore, ako je jedan deo tih ljudi koji se bavio tom grudnom i urgentnom hirurgiju, doktor Asko, ja, Bojan, Aca Bogdanović, Marko Čelar, Mirk, Viki Đorđević, to su ovako hirurzi koji su... I onda kao dođe neko, kaže, polomio 3 rebra, svi ono kao skoče, dobro, Rasko, ne, on si već navik, stari hirurg. A ja ono, znaš, drevno, mavre došao, pa kažem, šta, dajte mu tamo nešto za bolje kada kuće. Malo mi trebalo vremena da počnem da se privikavam, za mene su to bile toliko je, kao jednostavne povrede, posle onog svega, da ja malte ne više nisam, ajde pa ne veze. Ali vrlo brzo, ponovo si dođeš u one svoje neke okvire, tako da nisam ja ono, u smislu bio da nešto da ga pogledam, ali uopšte mi ne deluje to ozbiljno da treba odmah skočiti sve. E to je ta, kad živiš na nekom području gde su teške povrede, mutilantne, politrauma, i onda kad se pojaviš tu na neki nivo tih manjih povreda, onda ti, opet kad to je kao sportista vrhunski, da ode igra za, da odigra neku revenu utakmicu u Nišku banju. Tako pa, ste ga gledali. Da. Malo potrašimo čini. A lično na vama, je li to ostavilo i koliko je ostavilo traga? Pa gledajte, taj sindrom, ratni sindrom sigurno postoji, ali ne postoji u smislu, ljudi to pogrešno shvataju. Znate, kao ono, bio u ratu ili vojnik i lekar, pa se vrati pa lud, pa ovaj ubije, ovaj nosi uniforme, ovaj spava, ovako, onaj pustio. Ne, to su ljudi koji su bili predisponirani sigurno u tom pravcu, pa ih je rat samo pokrenuo tu njihovu osobinu. Ali postoji taj ratni sindrom. Ratni sindrom postoji u drugim stvarima. Postoji, ostavlja na tebi posljedice sigurno i psihičke i fizičke. I fizičke u smislu teškog napora, tu je i kičma, tu je i česte upale pluća, ne možeš da lečiš, astma. Mnoge stvari koje si ti navukao radeći nešto što svesno sada ne bi mogao. Naprimjer, zamislite da 20 dana operišem, 20 dana da dežuram bez pauze na klinici. Pa ne možeš dežuraš 2 dana, ti bi rekao, ljudi, ubijte mene. Nešto, ali postoji neka energija, to je adrenalin koji te toliko nabija, da si ti sposoban da radiš i da to tebi čini normalnim, a onda kad dođe mi ti kažeš, kako se ja to mogu? Meni se dešavalo za zaspinu operaciju, operišem i stanem. I koleginica, asistent ili kolega, Lazo, hoćemo da idemo dalje. Znači, između 2 operacije, 2 pacijenta, 10 minuta spavaš. Ne može fizički, ali ostaje i psihičke sigurno stvari, a to je niz nekih stvari koje ti posle sabiraš. I to uglavnom nije to da se to javlja odmah neposredno posle rata. Tek godinama polako primetiš. Ja svjesno kažem, primjer, ja i dan danas ne mogu da spavam više od 2 sata. Znači, nije važno koliko god sam umoran, ja ako legnem u 10, ja u 12 ustanem, pa onda nešto kao gledam televizor, pa opet. Znači, 2 sata mi je plafon spavanja u cugu, jer sam 4 godine tako. Danas držim svetlo upaljeno. Moje kolege bili sa mnom neki kongres u Banja Luci, i sad ja ne dam da se ugasi svetlo, nikad bi ti lud bre, što je čega spaš? Ne bre, ja, jer tamo je uvijek moralo bude upaljeno svetlo, kad skočim, kad se provodim čoveče, da mislim mrak, ne znam gde ću, šta ću. 1, 2, 3, 4 boks. I to je sada mnogo, to smo mi napravili, razbili smo zidove, stavili ove nove paravane, tako da ovde može jedno 5, 6, 7 ljudi u istom trenutku da uđe. Bez 10, 15 boksova, takvih, nemoguće rad. Znači, kod nas budu tu i u hodniku leže i ovde. Znači, ovo je malo, ali ovo je opet mnogo kako je pre 10 godina bilo malo. Znači, tu imamo te bokse, uspevamo normalno brzim pregledom, brzim razvrstavanjem, ovaj ide na odelenje, ovaj ide u salu, ovaj ide na dijagnostiku, da ovu ambulantu stalno održavamo ovako na prvi pogled praznom, ali strahovita je cirkulacija. Mi imamo, koliko otprilike imamo Dragana dnevno ovde pregleda? Od 60 u redovno radno vreme. I negde u dežurstvo imamo sigurno jedno, znači jedno 100 do 120 ljudi ovde, samo hitnih. Mi imamo tamo iza specijalističku ambulantu gde je vaskularno, što je hiruško, ali hitnih pacijenata dnevno u proseku prođe od 100 do 150, to je neki prosek. Mi imamo godišnje
mesečno oko do 2000, znači godišnje oko 20 do 25.000 hitnih slučajeva ovde prođe. E sad zamislite grad od 350.000 stanovnika, 25 čovjeka kažeš, pa ovde svaki treći povređen, svaki deseti strada. Ali toliko imamo 20 do 25.000 godišnje hitnih slučajeva ovde. I to je ono što samo ide u prilog činjenici da je Nišu zaista neophodan urgentni centar. I radi se na tome, kad je sve gotovo, plan je gotov, odobren je taj plan. Sve, sad to Evropska unija treba da finansira, sve je to završeno, 3 godine je trajala priprema, e sad treba samo da krene, hop, i da se pare daju. Kaže da pare postoje, da sve postoji, samo kreće to nekim svojim redom. Neka bude i za 5 godina, bit ćemo sretni. Šta je tamo, ovo su neke sobe, jel? Ovo su u bolesničke sobe, sad trenutno smo, to su sobe, znači za ove hitne slučajeve, tu primamo odmah, odavde pacijenti idu ili na operacijonu salu, ovde je jedna trokevetna soba, gore imate ove kompletan sistem. Ovo je pre 4 godine bio podrum, da vam kažem. Mi smo ceo ovo odelenje napravili pre 5 godina, formirali. Ovde imate kiseonik, vakum za drenažu grudnog koša, imate kompletne ove intenzivnu negu instalacije, to je trokevetna soba, mi ovde vodimo uvek žensku sobu, zovemo, znači soba urgentno 1, i tu znači legnu pacijenti koji su trenutno nešto stradali ili nešto hitno, odavde ide na operaciju, i sa operacije ide na odelenje, da li abdominalno, da li hepatobilijarno, da li ovo kako se zove kolorektalno, prema patologiji. Ali ovo je neki prvi deo ovde. Da primimo, da ovde često observiramo pacijente, legnu 24 sata, pratimo ih, ako su u redu do kuće, ako nije u redu, opet prolaze na drugo odelenje. Znači neki onaj hitni, urgentni deo. Ovakih kreveta će biti 30 u budućem urgentnom centru. Kao što ovdje imamo 3, imamo 6, 9, 30, što je sasvim zadovoljavajuće. Mnogo puta se priča o tome broj kreveta, broj kreveta. Možda imaš i 100 kreveta ako držiš pacijenta 10 dana u krevetu, gubiš vreme. Znači, suština je mnogo važna. Brza dijagnostika i brzi, da kažem, promet pacijenta, da se ide. A ako nekog gledaš po 3 dana ovo, po 5 dana ovo, gledaš, onda ne može ni 500 kreveta te zadovoljiti. Ali ne brz na uštrb kvaliteta, nego brz na uštrb potreba. Eto, to je jedna soba, vamo je ova druga soba. Jutro smo ispraznili, tako da tokom dežurstva ona će do sutra ujutro biti puna. Obično oko 1:30, 2:00 mi rasporedimo i sada ovde stoji, vidite. Ovde je soba, znači, trenutno prazna. Imamo jednog pacijenta i sad čekamo, tokom dežurstva ovde punimo. Isto imamo vakume, evo vamo, za, to su za grudnu hirurgiju, za povrede grudnog koša, gde možda se vuče vazduh iz pluća i krv. Ovo, mi smo presretni kako je ovaj nekad bila, znači ovde isto bila zapuštena prostorija, ovo je sada faktički mnogo dobro za naše uslove. A kažete mi koliko je ljudi kada su dežurstva, koliko je ljudi u urgentnom ovde? Mi dežuramo za celu kliniku. Za celu kliniku? Da, 4 hirurga dežuraju za celu kliniku, znači 2 sprata gore, grudna hirurgija, abdominalna, hepatobilijarna, kolorektalna, urgentno odelenje i nas 4, znači 2 idu u salu, 1 ima odelenje. Jedan je uvek ovde, znači ovde uvek mora da bude jedan hirurg. Obično ovde bude najmlađi hirurg i onda po potrebi zove čim nešto dođe, da, zove starijeg. Uglavnom sala nam radi non stop, evo od 5-6 sati pa nadalje, pa do jutra sala. Stiže nam mnogo pacijenata iz okolnih mesta. Vranje, Surdulica, Leskovac, Prokuplje, Pirot, izuzetno i sve više i više. Nekada, kada je Makedonija bila u sastavu naše države, zemlje, da. Da, onda su iz Vranja i Surdulica slali u Skoplje. Tamo su i studirali. Da, da, tamo im je bilo bliže. Kada je bila Priština, išli su mi sada sa Kosova kompletno, sve Gračanica, sva srpske enklave, Mitrovica stiže kod nas. Tako da smo mi, otprilike 50% svih hitnih slučajeva koji dolaze ovde su iz okolnih mesta, 50% je Niš. Pola, samo faktički ovo. I zato se još jednom shvata neophodnost tog urgentnog centra zbog tih hitnih slučajeva. Mi ne možemo da vraćamo nazad. Naše je da lešimo ili da šaljamo za Beograd. Beograd je nekog ranga isto koji mi, tako da ne možemo za Beograd da šaljamo. Tako smo mi ta tercijalna završna ustanova gde se to zbrinjava. Ali možemo salu da vidimo? Može, evo vamo je ova mala sala. To je sala gde radimo intervencije, znači bez opšte anestezije. Uslovi su takvi su, znači operacioni sto, lampa, ovo je aparat za kauterizaciju za zaustavljanje krvarenja, sprženje krvnih sudova, što je mnogo važno. Tu su instrumentari i sterilizacija. Znači ovde se sve ono što se desi, sve povrede, presečene ruke, noge, tetive, zagnojenja, ovde se interveniše, ovde se radi. A kada se radi u opštoj anesteziji, gore imamo na spratu 5 sala na 2 nivoa,
Jedna je uvek hitna, prazna. Uh-huh. Upravo zbog urgentnih slučajeva. Zbog uvek jedna, imamo takozvana urgentna hitna sala i bilo šta da stigne istih minut može da krene. Tu je i osoblje koje čeka i sve je spremno. Znači, u 5 minuta fački odavde kad pošljem pacijente gore, za 5 minuta mogu da pravim rez. I anestezije, sve. Znači, imamo i kompletno jednu salu. U toj sali znamo nekad radimo neki manji slučaj, da premostimo 10 minuta da bi iskoristili, jer stvarno je nam je broj sala mali. A možemo da radimo u 5 sala kad bi došla neka veća nesreća, a da ne pričam 2 sale na urologiji, 2 sale na ortopediji, 2 na neurohirurgiji, tako da otprilike 10 sala moglo da radi, tako smo radili u ratu 2000. godine za vreme bombardovanja. A sada je jedna sala uvek gore hitna, za opšte anestezije, ovde je ono što se radi hitno, onako, manje intervencije. Kažite mi, da li može da se opiše osjećaj koji imate vi lekari, vi hirurzi posebno, kada spasite život? Evo, kažem vam, 55 godina, 30 godina sam, na hirurgiju sam došao 82. godine, znači koliko je to, 28 godina sam u hirurgiji. I dan danas, znači ja se najažim, kad spasiš nekom život, to je osjećaj, nikad te taj osjećaj ne napušta. Od početka hiruškog rada, ili u ratu ili ovde, kada spasi život, osjećaj je stvarno lep. I većinu hiruga te osjećaj drži. Pravi hiruga. Ja kažem, postoji neki, verovatno, koji zbog nekih drugih... Oni koji uzimaju nove, da, jeli, eksplativi u granu hirurgije, tipa plastične. Neki drugi interzona su postali hiruzi, ali ja većinu mojih kolega hiruga znam kao takve, da i dan danas, posle 20, 25 godina, 30 godina rada u hirurgiji, osjećaš strahovito zadovoljstvo kad nekom pomogneš. I dan danas kad se ulazi u salu, koliko god ima iskustva, to je opet napetost, to je opet adrenalin, to je opet borba i onda super. E, tako je u ratu, tako je i sada, tako je i mnogi kolege i mi uvek hiruzi. Naše zanimanje, plata mala, ne razlikuje se plata ni od drugih profesija, da si kožni infektolog ili internista ili hirurg, plate su iste. Ali je suština da ono zadovoljstvo koje mi imamo, spašavajući života, ne može niko da plati. To je nešto što vredi mnogo više nego svaki materijalni moment u ovoj profesiji. To je nešto posebno. I to narod i ceni. Zadovoljstvo, evo malo pre bili ste u sobi, niste videli. Ja sam urgentni hirurg, imam razrednicu jedne prostorke gimnazije iz Niša, koja je sad u Parizu, koje sam pre pola godine operisao dojku, rak dojke. I pozdravlja mene i druge članove ovog odelenja, Bojana, Mariju, Sunčicu, sa zahvalnošću što je ona ovde. Kaže, zahvaljujući vama, ja sam ovde. Možda kažem, dojka je, ali smo skinuli tu dojku, radili, fantastično, sve je dobro i tako. Znači, to ste zadovoljstva kad posle pola godine dobijate ili kad dođe da se još jedno zahvali, kada sretnu gradu, ili kada vas neko pozove za godinu, dve, slava mu je, ili želi da vas čuje, ili dođe ovde. Ljudi su zahvalni, ljudi znaju da cene i dan danas, možda jedno od najviše koga cene u oblasti medicine, to su hirurzi. I dan danas su zahvalni, i dan danas su strpljivi, imaju razumevanje i da sačekaju sve. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim, da poletim kao onaj ludi Petar Pan. Makar dan, jedan ceo dan. Pa-da-ba-da-ba-dum, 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 pa-da-ba-da-ba-dum. Video sam svet, baš sa svake strane, probao sam sve, i žegu, i stud, nekad bio vuk, nekad malo lane, ali ko sam ja? Da o tom dajem sud. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim. Šta radi hirurg kad se ne bavi hirurgijom? Ko je svih ono što sam radio i pre hirurgije? Kafić, društvo, sport, kafana, kuća, deca, psi. Uh-huh. Opet na hirurgiju mora se vraćati tokom dana, barem dva puta. Jel' tako? I kad nisi tačno, s meni? Tačno. Sretneš nekog, zovu te prijatelji, treba ovo, treba ono. Znači, negde pola života ti je hirurgija, druga polovina ti je sve ostalo. A u tu drugu polovinu mora sve ostalo da se smesti? Da, stane. Ako čovek
Mi hirurzi uglavnom i malo spavamo, nema hirurga koji, ima nekoliko, jednog kolega što voli da spava mnogo, a to mu je biološki sat takav. Ali malo spavamo, tako da i taj ovaj deo što ostane mimo hirurgije koristi se intenzivno. Sve zavisi kakve si afinitete imao i prema što postao hirurg, da si bio sportista, da si imao društvo veće, manje. Tako da ono, održavanje prijateljstva, danas ne valja što se održava prijateljstvo i preko kafane. Mm-hmm. Znači, ako prestaneš ješ u kafanu, počneš i prijatelje da gubiš. Ali, ovaj, tako nam je društvo. Zabave nema neke velike, tako da je najveća zabava negde sesti, popiti, pojesti. I to je to. I onda prestaješ da budeš sportista. A dobro, vi ste se bavili sportom? A, ja se aktivno bavio sportom. Igrao sam fudbal u Željezničaru, Niškom, mm-hmm. To je bio tim. Više sam volao Želju nego Radnički, igrao sam podmlatku u prvom timu, aktivno se bavio odbojkom, bio sam bojkaš, tako da, ali kad sam krenuo... To je bilo pre hirurgije, jel pre, tako? Da, ne do pola fakulteta, uh-huh. Onda od pola fakulteta teško je bilo, na medicine vežbe su i pre i popodne predavanja, ne možeš kao na pravima ekonomije da ono, uh-huh. Tako da sam počeo, ne možeš jedan trening otići drugi na utakmicu i tu onda gubi se, onda se moraš opredeliti. Malo je danas, evo, nađete mi sportistu, na prste jedne ruke u celoj nekoj našoj bližoj istoriji koji je kao lekar, kao student medicine počeo se bavio se profesionalno sportom, ali ja sam faktički bio profesionalno bavio sportom. Znači, medicina ne dozvoljava to. Retki su ljudi, baš retki koji su završili medicinu i bavili se profesionalno sportom. A danas ste ono, za ljubljenik u fudbal i dalje? Da, fudbal mi je ono što se kaže... Kako preživjeste svjetsko prvenstvo? Teško. I sve ono. Smeju se ljudi, ja hirurg 55 godina pa sam skupljao ove slišce, ali, ali to skupljaju ljudi stvarno, to je pasija. I ono dana kad smo izgubili, više nisam otvorio album, znači stao baš teško. Ovaj. To je nešto što je za naš narod, mi smo nekako slični Grcima, Špancima, evo, toga se živi, Brazilcima. Ja mislim da smo pobedili da bi ovaj narod 20% bolje živeo, subjektivno, objektivno. Makar samo od osjećaja. Da, i zato uvijek kažem, fudbaleri moraju da znaju koliko to znači za ovaj narod i na neki način sam malo razočaran. Mislim da smo mogli više, ali kad pogledaš ne idu veliki uspjeh i doći na to svjetsko prvenstvo. To je pozornica svjetska i stvarno. Ali narod jeste malo potonuo, to se mora vidjeti. Rijetko koji sport može tako naroda digne. Dobro je košarka, odbojka i vaterpolo. Ali eto, sam neprimjetljivo gledao sam vaterpolo. U Nišu je bio da ni jedna od ovih velikih televizija državnih nije prenosila utakmice. Mm-hmm, da, to je. Neverovatno, svi se ljudi čude, ali eto. Ali dobro, da, opet smo se mi pokazali kao dobri domaćini, naša reprezentacija osvojila prvo mjesto. Eto, tako je nešto trebalo u Nišu. Niš je veliki grad, historijski grad, ima dušu, ima ljude, ima sve ono što bi čovjek poželio da živi, ali eto, takve neke velike stvari mu fale da i građanima Niša da... Neko se zna da smo mi veliki grad, stvarno veliki grad i lep grad. Jel se osjećate Nišlijom, s obzirom da ste rođeni 100%. U Beogradu? Ja sam rođen u Zemunu, živeo u Zemunu 15 godina, ali 100% sam Nišlija. Ovdje sam završio i srednju školu i fakultet, ovdje živim, ovdje su mi prijatelji. Tako da bukvalno se osjećam Nišlijom i ovaj grad volim kao, znači da sam rođen ovdje i živim za taj grad i sekiram se kad nešto ne valja, ali mogu reći da ipak ovaj grad... Koliko god je možda, eto, na neki način finansijski slabe, gledamo te grdne fabrike koje smo imali velike, to je sve nešto zatvorno ostalo uopšte kao u cijeloj zemlji, ali grad se čupa, živi, gradi se, ima mnogo mladih, lepih žena, ima pametnih ljudi, ima volje i želje, to je, evo, pogledamo ovu crkvu ovdje što se pravi, to je nešto stvarno do pre 15-20 godina, ne znam šta bi da bi se to napravilo, evo, ide sve nekako, zgrade, kuće, restorani, ulice se prave. Živi Niš, koliko god može, ali živi. A šta vam se možda malo ne sviđa ovdje? Ili ima nešto što zamerate? Naprimjer, u Nišu, ljudima kao ljudima ne mogu ništa zameram. Sviđa mi se taj mentalitet. Ja sam, to je neki mentalitet ako ljudi koji znaju Sarajevo. To je nekako sličan mentalitet. Znači, ima svoju dušu. Sarajevo je imao pesnike, pisce, muzičare, književnike. Imao je dušu, znači dobio olimpijadu. I Niš ima to sve. Samo možda zameram malo ovaj što... Srbija kao Srbija ne sagledava Niš na neki način to, ne mogu Niš da mu da značaj, jer Niš ipak drugi, treći grad odmah iza Novog Sada, da mu da veći značaj da se više iz ova država ulaže u grad. A nama zameram što nismo agresivni. Suviše smo nekako, živimo još uvijek u ono vreme Bore Stankovića ili Stevana Sremca. Zadovoljavamo se onim našim, onom našom kafanicom, stolom,
konobaran koga znamo, drugarima koji tu prođu i to je nama doveno. Moramo da budemo agresivniji kao građani i kao vlada Niška i vlast Niška da agresivnije nastupamo u smislu razvoja ovoga grada. Jer mi sami ga ne možemo razvijati toliko koliko u slopu ove države. A ako nisi danas agresivan u bilo čemu, ti ćeš uvijek negde da budeš na zadnje onaj kašike. Mm, dobro da se dotaknemo još malo hirurgije, prosto nezaobilazno. Pomenuli smo na klinici, opet to što ide uz vas, ratni hirurg, pa smo pomenuli gde ste sve bili. A bili ste i na Kosovu i to ste bili mnogo, da. Ne mnogo, ali pre svih ovih ratova. Da. Isto vođeni tim osjećanjem i tom potrebom. Gledajte, 89. godine tako je bilo. Znači, 88. 89. lekari koji su većinski bili albanske nacionalnosti, stupili su generalni štrajk i prestali da rade. Onda je vlada Srbije donela odluku da lekari iz Srbije krenu na Kosovo, tako da Beograd je, na primjer, dobio Prištinu, mi smo dobili Mitrovicu, Kosovsku Mitrovicu. I tu je bilo nas 10-15, mogao sam ostati 10 ili 10-15 dana, ja se vratim. Ostao sam 3 meseca, znači kolege neke iz Berzentres, ja sam bio zainteresan. Tu je bilo nekoliko srpskih hirurga, iako je Kosovska Mitrovica normalno srpski jedan enklave, i danas se to vidi, ali bilo nekoliko albanskih. I tu sam došao kao neki hirurg koji je to morao da, kao da rukovodi. Da. Bio sam mlad hirurg, ali sam odmah postio stvari na jednu osnovu da me ne interesuje ni nacija, ni pacijenta, ni lekara, ko će da radi, radi, ko neće, nema ga i zdravo. A ja ću da pokrijem toga koji neće da radi, pa treba i 24 sata. I mogu reći da sam upoznao divne ljude i video sam da je, shvatio sam koliko ljudi vole Srbi, vole Kosovo, koliko su, ne da ga vole, koliko su svesni da je to njihova postojbina, njihova otadžbina. I to se i pokazalo posle 10 godina i dan danas da Kosovska Mitrovica, Zvečan i tu, taj ceo kraj je izrazito, znači, naseljen, da niko to nije napustio, da tu Srbi žive i danas je to jedna enklava srpska koju će vrlo teško bilo ko razbiti kao što je razbio Kosovo. Mm. Tad sam upoznao nešto drugo, upoznao sam srpske manastire, ne samo Gračanicu ili Patrijaršiju, upoznao sam taj pustorečki, crnorečki manastir gore Petra Korečku. Vidio sam koliko je jaka vera tih srpskih sveštenika i ovih monahinja i kaluđerica. Upoznao sam Paraskevu koja je legenda, koja je danas biti svetica. Upoznao sam Igumaniju Tatjanu, upoznao sam Artemija, upoznao sam sve. Ljudi su bili jedna velika podrška i vidio sam koliko je vera značajna, znači onom pravom smislu za opstanak jednog naroda. I dan danas verujem da te srpske enklave će ostati, izdržati sa srpskim življem. A vama? Je li vera pomogla kroz te godine? Da, isto. Takve. Znači ja sam i uvek, ja nisam vernik u onom smislu da idem nedeljom u crkvu, da idem, ne. Ali za mene vera je jedan od stubova opstanka i života jednog naroda. To je tradicija. Vera kao pisana knjiga, kao što je Biblija knjiga napisana nekada, tako i vera piše istoriju jednog naroda i održava je. Znači sve ono što imamo staro imamo preko vere, preko manastira. Vera održava duh jednog naroda i to ne samo naša pravoslavna vera. Pa uzmite Poljsku koja je jedna katolička zemlja opstala kao mala zemlja između jedne ogromne pravoslavne Rusije, jedne velike protestantske Nemačke. Znači vera je stup opstanka naroda i niko ne govori o veri danas kao verujem u Boga u smislu kao što imamo vernike, ali mora se, Srbin svaki mora da shvati da je vera, naša pravoslavna vera, faktički naša istorija, naša tradicija i ono što, kada gledamo to, napajamo se tom snagom. Ja sam vidio u Bosni koliko je jaka vera i koliko je pravoslavni srpski življaj u Bosni opstao pored izuzito jačih muslimanskih, kako da kažem, snage, muslimanskog življa i koliko je opstao i koliko je, zahvaljujući veri, zahvaljujući, ljudi kad su išli u borbu, išli su u crkvu, prvo se pomole, pa su išli u borbu jedinice. To je nešto, nešto posebno. Ja sam i 94. godine na Palama dobio orden Svetog Save, kojim je patrijarh lično odlikovao za moje zasluge u ratu. Znači nisam ga dobio ni za neke donacije, niti za neke položaje, nego kao doktor koji je učinio nešto da bi mi patrijarh i Sveti Sinod dodelio taj orden. Danas čuvam kao najvažniju, najlepšu stvar. Dobio sam nekoliko drugih odlikovanja, orden za hrabrost Milana Tepića, dobio sam orden Krst Milosrđa, to je najveći orden koji može dobije civil u ratu u Republici Srpskoj, ali
taj orden i onaj papir na kome je zelenim mastilom Pavle se potpisao, to je nešto što ostaje. A to isto mi je davalo snagu, a vidite kako je i crkva sagledala nekog tamo hirurga koji je bio negde u nekom okoljenju i kako ipak i gleda. I to je ono što govorim, i vlast današnja mora da gleda ljude koji nešto daju za ovu zemlju, mora više da ih, a ne samo da se gledaju oni koji imaju pare ili da, koji radi biznis. Znači, crkva i dan danas na jednim zdravim nogama leži i sagledala nekog čoveka tamo koji ništa nije ni tražio, ni bio, ni, ali negde je došlo, je to negde. Uručio mi ga je mitropolit Dobrobosanski Nikolaj. Svi, bio sam u običnim pantolonima, nekoj bluzi, nisam imao ništa. I Radovan Karadžić, tu su nekoliko ordena dali, pružili su ruku jednog ka sa mnom, davali mi orden i jedan i drugi su izgubili sa mnom. Hteli su da pokažu koliko je Republice Srpskoj i srpskom življu preko Drine značajan svaki Srbin koji ih pomaže na bilo koji način. I dan danas govorim da Srbija ne živi na granicama Drine, nego živi tamo gde živi srpski narod. To mora da shvati. Srpska dijaspora za Srbiju mora da bude i za srpski narod podjednako važna kao i naša otadžbina. Jeste se vraćali u Sarajevo nakon te 96? Da, bio sam nekoliko puta. Jednom sam bio 98. godine kada je bio veliki skup međunarodni koji je organizovao Savet bezbednosti pod pokroviteljstvom holandske vlade Kraljevine Holandije, na kojem je bio veliki skup preko 300 učesnika o stradanju dece u Bosni i Hercegovini. I ja sam jedan od retkih ljudi koji je imao mogućnost da prikaže uz jednog profesora iz Banja Luke, da prikaže seriju od 450-60 dece koje sam ja slikao i imena i prezimena, jer taj skup je bio organizovan da bi se srpski narod optužio za genocid nad decom. Na tom skupu je bilo prisutno negde oko 10 sudija Haškog tribunala koji su trebali da vode sutra taj dečiji, kako da kažem, deo Haškog tribunala, ali nije nikakva skromnost, ja sam posle toga dobio zahvalnost Ujedinjenih nacija Saveta bezbednosti, da je moj rad pokazao da na 400 i nešto dece, srpske dece, znači u gradu, da se u Bosni i Hercegovini nije desio genocid nad decom, nego kako je zaključak urađen na tome velikom skupu gde su prisustvovali ambasadori, ministri drugih vlada, čuveni profesori i akademici, da je u Bosni i Hercegovini stradala deca svih nacionalnosti, bez obzira na veru i naciju, i da ljudi koji su to radili pojedinačno moraju da budu odgovorni. Što znači da smo na neki način spasili da je već nešto što je bilo pripremljeno od bosanske vlade i neke drugih vlada pri Savetu bezbednosti, da se Srbi optuže za nešto najstrašnije što još nikad niko ne optuže, a to je genocid nad decom. I time je stavljena tačka na to. A tad kad sam otišao, još uvek je bilo rizično da uđem u Sarajevo, ali ušao sam eto i mogu reći da me kome dovezo tamo, dovezo me taksista musliman koji me čekao i koji me odvezao nazad. Znači, potpuna vera u čoveka kog sam znao. Iako mi je sve vreme za to kongresa u nekoliko ljudi bilo za petama, kad uđem u WC uđe za mnom. Znači, vrlo rizično je bilo, ali nisu smjeli ništa da urade. Ali eto, izašao sam na zadnja vrata, taksista musliman me odvezao i dovezao na Pale. Tako da, bilo je veliki rizik otići tada, ali je molba predsjednika vlade tadašnje Republike Srpske, ministra zdravlja, direktora Fonda za decu Republike Srpske je bila da dođem i da ću biti zaštićen. Posle toga sam dobio zahvalnost svih njih i Saveta bezbednosti. To je priča koja je ostala nezapažena, ali u tom trenutku je ogromne važnosti bila i to je nešto gde je presečeno nešto što ni Hitler nije bio tužen za genocid za decu. Eto, tad sam bio, posle toga sam bio više puta, za 4-5 godina mogu da uđem u grad kako hoću. Sa kakvim osjećajem? Ulazim s osjećajem posebnog uzbuđenja kao da ulazim u svoj grad. Otišao sam na Iliđu, na Vogoću, Ilijaš, gde je živelo po 30-40 hiljada stanovnika. Ceo dan sam proveo 1. maja 2004. 5. godine na tom prostoru, nisam nikog sreo poznatog. A verujte, 140 hiljada ljudi, barem 100 hiljada ljudi sam znao i mene su znali. Nikoga nisam sreo poznatog ceo dan, niti je mene neko prepoznao. Znači, stanovništvo jedno otišlo, drugo je došlo, ostale su zgrade, kuće, Srbi su otišli iz Sarajeva. To je ono najstrašnije što je po meni Dejton je dobar sporazum i sigurno za srpski narod. Srbi nisu više ni tražili, ali je taj napuštanje Sarajeva i predaje celog Sarajeva faktički dovelo do napuštanja srpskog stanovništva. Danas mnogi muslimani koji su živeli pre rata u Sarajevu žale zbog toga, ja znam, jer srpski narod je zajedno s njima i Hrvatima činio dušu Sarajeva, tako da te duše više nema i nije to isti grad. Ali kažem, kad uđem u grad, nema nikakvih problema. Možete otići na Baščaršiju, možete reći ja sam Nišlija, odmah priđe, ej, ja sam služio vojsku Nišu, ja na Crnom krstu, ja na Pantaleju. Znači, kao da nikad rata nije bilo, verujte, ljudi prilaze, kad progovoriš srpski, pitaju to, dakle, a zašto nije bila mržnja pre 1991. godine?
Uopšte nije postojala mržnja između Srba, muslimana i Hrvata u Sarajevu, verujte. 50% mešanih brakova i kumstva je u Sarajevu napravljeno. Taj rat je bukvalno za dva meseca iz najnormalnijih, najlepših odnosa krenuo u rat i ubijanje tri naroda, tri vere. Znači, najstrašnije svi ratova je taj građanski rat. A evo, posle samo 10-15 godina tog rata, nema nikakve mržnje, verujte. Ponekad se skupe ničim izazvani u jednome trenutku i urlik i muk dobiju me lako davno prošli dani teče vreme slušam taj huk ali ja sam samo jedno veliko dete kraljević i prosjak sve u isti mah mojim nebom još zmajevi lete u džepovima čuvam zlatni mesečev prah pa mi dođe makar dan. I dalje smo na bulevaru u Parku Svetog Save, u popularnom biseru. E sad, pomenuo ste vi malo pre ono slobodno vreme kad niste hirurg, pa kad mora da se uskladi mnogo toga, ajde između ostalog i kafana. E sad, ja sam čula, dakle, ptičica mi jedna rekla da vi inače važite u gradu ne samo za izuzetne hirurge, nego za velikog boema i čoveka koji voli se druži, koji voli kafano i koji... Nekada sam ceo sistem organizovao prema druženju kafane. Sada je to između posla, posle posla, ali uglavnom sa prijateljima. To je jedan ovako poseban način. Mi se, kako da vam kažem, Niš, pričao sam ovo pre, Niš ima jednu interesantnost, ima nedeljom pijacu automobila. Aha. Mi to zovemo sam nauke i tehničke dostupnice. I odemo tamo, prošetamo, ali cela ta šetnja se napravi da se posle sedne, negde nedeljom oko 12 sati, evo tu negde u Parku Janacije ili ko zoče u Nišlijsku mehanu, onu hladovinu, tu se popije neko piće, malo se zamezi i to je taj izlazak koji te poseća na staro vreme. Kafići, to mi je, kad sam bio mlad, znači nede tamo studirao, tad se prvi kafići javili u gradu, Joy, tako, Imić preko puta, Duga vamo, broj jedan, nemo više seti, jedno 5-6 kafića i to je počelo to vreme kafića, pre toga su bile kafane. Kao student, gimnazijalac i student, omiljene kafane su bile Galija, koji danas postoji, ali nije to više ona Galija. Kalča, nema je više, imamo sad tržni centar, Stara Srbija, Partizanka neka, Central, ali ove tri kafane, Kalča, Galija, Stara Srbija, tu smo se skupljali. Znate kako su to bile kafane? Ne kao danas, to su bili kafići. Za nas to sedimo po 10-15, tu se pije, tu su pljeskavice upečene u hleb, tu se svira muzika. Tu su Neša, Gorča, Peca, počeli Galiju, tu smo prve pesme, zezali se. Tu je bila zafrkancija, dolazi se, odlazi se, otpratiš devojku. Tad je bio izlazak od 7 do 10, 11. Otpratiš devojku 9 sati, odmah si u Galiju, odmah tu. Znači, to je bio neki centar sveta. I Galija se nazvala po kafani Galija. Tako su Neša i Gorča, Peca i Šalton. Dobro, znamo smo se družili. Onda posle toga se pojavili pravi kafići, ali opet su imali svoju dušu. U to vreme kad su Nišu pojavili prvi kafić u Sarajevu je bilo preko 300 kafića, da kažem koliko je Niš, ali Niš je išao. Danas je Niš grad kafića, restorana, kafanica, lepih, dobrog roštilja, dobrog druženja, a sve to bez dobrih ljudi ne bi vredilo zbog dobrih drugara. Tako da ostanete to u duši i dan danas, čim nemaš neko poslane hirurgije, kuća, onda moraš malo sesti, opustiti se, bez toga nema. Eto, mi Nišlije, ja kajem mi Nišlije, sebe smatram Nišlijom, mi se opuštamo u kafani, u kafiću, u restoranima, u druženju, uz pivo, uz rakijicu, uz meze, uz roštilj. Neko drugi to ne zna, ja ne bih menjao to opuštenje, zemlje opuštenje na ovom svetu. A porodica? Kako se uklapa porodica u taj vaš život pun adrenalina? Žena radi isto na hirurgiji, imam dva psa. Čim dođem kući, imao sam stan tu na Duvaništu, prodao sam, kupio sam kuću u Gabrovcu, bilo za Gabrova, slepa kuća, dvorište, travnja, klupe, borovi, sve ono. I imam dva psa, kad dođem kući, kogoda si nervozan, oni cednu pored tebe, pomriješ i ona klasična nova nauka koju ja znam, jer ja imao sam 10 godina, znam. A to je da pas izvuče iz tebe svu negativnu energiju. Pas je bolji bensedin. Od bensedina. Kako je bensedin? On kad seneš, kad te smiri.
tu je tvoja kuća, tu je televizor, tu su neki radovi, tu su kompjuteri, tu su psi, porodica, žena, deca, to je toliko jedan fin kutak, ali... Dobro, kako su oni podnosili to vaše, taj vaš boravak u Hrvatskoj, pa u Bosni, pa... Ja vam kažem, to je sve bilo iz meseca u mesec, odšle su nekoliko godina, to sve učini svoje, ali pre svega deca, ja imam sina koji danas ima 25 godina, čerka je 23, Peđa, kad je bio mali, on je već tada shvatao i Nina da otac nešto radi tamo. Deca su rano odrastala. Shvatalo se u to vreme da je to rat, da ide se... Neko i nije shvatao, ali ja uvek govorim, ljudi su 41. i 45. ratovali. 914. otišli su 915. preko Soluna, otišli su na Krf, otišli su u Albaniju preko albanskih gudura, pa se vratili posle 5 godina. Niko nije znao ni da su živi. Deca, žene, ostali su tu pod okupacijom. Moj grad i moja država nije bila pod okupacijom. Moja žena, moja deca, porodica, majka, otac nisu bili pod nikakvom okupacijom, nikakvim terorom. Znali su svaki, makar peti dan, gde sam i šta sam. Čovjek mora shvatiti da neka vremena traže odricanje. Kad ne bi bilo odricanja, pa ne bi bilo ni ove zemlje. Ne bi bilo ljudi u koje se kunemo. Ne bi bilo istorije ovog naroda. Ne znam šta je bilo kad ne bi bilo odricanje. Šta je... Sve ono što se, ovaj narod živi dan danas kroz odricanje, pojedinci, veliki broj pojedinaca, konačno i ljudi koji vode ovu zemlju ili koji vode, pošteno vode, koji žele da budu pošteno i mora se odreknuti porodice i svega, ako žele da vlade ovom zemljom, da rade u interesu ovo zemlje, za interes Srbije, mora neki način se odričiti. Konačno i hirurgija je veliko odricanje, barem od tih 7 dana, 3 dana možda se sakupi da se ima posao na hirurgiji i tako. Ali tako nam je život, to je sudbina. Tako ne žive sigurno Francuzi, Englezi, Nemci, Skandinavci, oni to ne bi shvatili, ali Balkan je takav. A kažete mi da možete sad nešto da promenite u životu, ne znam, nešto poslovno, privatno, da li biste nešto promenili, da li biste nešto drugačije uradili? Ne bi ništa promenio, znači život koji sam vodio, kao student sam putovao, 5 godina sam svako leto putovao Evropom, Interrail, Afriku i celu Evropu znam u prste. Živeo sam lepo, imao sam auto, to vreme, može priča ko šta hoće, ti 70-ti, 80-ti godina, bilo je para, jedna smo se zadužile, levo i sad meni. Kao student studirao sam fakultet koji danas smatram da nijedan drugi ne bi studirao. Bavim se profesijom, nijednom drugom se ne bi bavio više. Način života i prijatelje ne bi nikad menio. To što sam učestvovao u ratu, to mi je, to je ja kažem, to je jedna... privilegija bila. Ja sam sretan što sam živo u to vreme. Ja sam uvek govorio, ne daj Bož da je terat počeo kad sam imao 60-70 godina, šta bi onda? Volja bi bila i želja, a ne bi bilo snage. Znači, velika je privilegija za mene bila što sam mogao da učestvujem, da pomažem Srbima preko Drine, znači u Hrvatskoj i u Bosni, da budem deo njih, da danas me svako dete zna u Bosni i u Hrvatskoj, da danas na desetine poziva telefonski dan danas imam, ne samo od Srba, nego od Hrvata. Moj veliki prijatelj kojom sam spasio život do pre godinu dana bio predsednik Federacije Bosne i Hercegovine, Nikola Tomić. Prijatelj koji me zove na svaku slavu da mi čestita, koji me zove iz kafane kad je bude postao predsednik da je bilo 300 Hrvata i da je on 1, 2, 3 čulo se da nam živi doktor Laza, znači Hrvati, pravi Hrvati, ne, nisam ja srpski doktor, ja sam bio doktor na srpskoj teritoriji, lečio sve. Znači ne bi menio ni prijatelje, ni život, ali privilegija živeti u tako jednom teškom vremenu je privilegija za čoveka koji tako misli. Nije privilegija za ljude koji imaju drugačiji način života koji žive. Jedino što bih voleo da promenim, da imamo malo više para, da možemo više decu da šaljemo, da vide svet, da mi možemo malo više da ne mislimo na obične životne stvari kao što je platiti struju, platiti telefon, kupiti ovo, kupiti ono. Znači, to bi jedino voleo da se promeni ovoj zemlji, da smo ekonomski jači, da imamo jače plate, da imamo taj način života omogućen, da nam to malo poboljša neki standard. Inače, ne bih menio ništa ovde, ni gradove, ni ništa. Stvarno, najlepše je u Srbiji. A kako vidite sebe za jedno 10-20 godine? Ili razmišljate još o tom pravcu? Šta bi se volili za jedno 10-20 godine da mi kažete kad se sretu? Volio bi, znači, da si živim lepo, ovo što imam svoju kućicu, baštu, klupicu, prijatelji da mi budu živi, da ne budem sam, da se družim, da mi deca... izađu na pravi put, da imam unuke, da porodica bude, da sve ide po redu.
Video sam svet, baš sa svake strane, probao sam sve, i žegu, i stud. Nekad bio vuk, nekad malo lane, ali ko sam ja, da o tom daj sud. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim. Da poletim kao onaj ludi Petar Pan, makar dan, jedan ceo dan. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim. Da poletim kao onaj ludi Petar Pan, makar dan, jedan.